Pa si mi ljudi uka ovde i donos ćemo igrati jedan čenče drafta. I ulazi Masi! Da, to kropjank. Dobro došao moj tim. Sada je žel dobro, to ga je ovo jebit, na to vidi, on je baš sigurno dobar gel. Nije. Imao sam no... Je, šta znači no? Magijano. Sada bude neko... Uf, Bastara, ide bude oni na klupu ti. To je to. To je to ljudi za ovaj šajnice. Uuu, Ronato. Nema ovde ništa da prođe. I Maskerano! Sergio Ramos. Jordi Alba. Godin. Moš neko... To vidimo... Ovo imamo napad Benzemu, ako se pa zapovedi. Ovo ćemo prebaciti na kompjuter, ovaj tim. Znate da se može USB samo. Eto. EGK, šta će biti iz... E sad, odmah u zamenu, kada je Benzema, tako je opjanka, cijepa, Godin. Zato što je Godin, samo ako se to je, oni. Eto je to za ovaj klip ljudi, najbitnije je stvar što imamo Nojera na golu i to je to. Viđenja!